projekat Možeš i ti postati mladi preduzetnik grada Kragujevca ima za cilj unapređenje sistema podrške na lokalnom nivou za povećanje zaposlenosti mladih kroz razvoj ličnih veština i kompetencija. U Biznis inovacionom centru organizovana je javna prezentacija ideja polaznika tronedeljnih obuka. Podeljeni u timove, budući preduzetnici su pred stručnom komisijom izneli različite ideje. Veoma mi je drago što mi imamo priliku da budem uključen u okviru ovog projekta, gde smo imali prilike da negde našu poslovnu ideju pre svega pretpostavimo, da vidimo onda da je kreiramo i na kraju da prosto validiramo ceo proces, da vidimo da li uopšte ta ideja održiva ili ne. Ja ću moju poslovnu ideju danas upravo predstaviti ovde, koja će biti vezana za razvoj nekih edukativnih programa i za konsulting koji će biti ponuđen tržištu. Da li ste vašu ideju radili sa vašim timom, u konsultaciji sa timom i zašto baš ta ideja? Ideju nisam radio sa timom, ideju sam radio samostalno zato što je ovaj program koji već dugo planiram da pokrenem i ovo je upravo bila negde prilika da proverim da li je pravi trenutak da tako nešto pokrenem, tako da verujem da ćemo biti u mogućnosti da nakon, tako da verujem da ću biti u mogućnosti da nakon celog ovog programa pokrenem dalje svoju ideju. Koliko su vam značile obuke? Obuke su veoma značili iz više razloga, zato što smo prvo mogli da se upoznamo sa nekim stvarima, a sa druge strane imali smo i to da smo upravo imali određene konsultacije gde smo mogli našu poslovnu ideju stalno da testiramo i da određene segmente unapređujemo ili korigujemo ukoliko je to potrebno. Pa mi smo već počeli sa projektom Bearbox, to je prodavnica poklona sa zvukom po želji i imali smo poteškoće sa skalabilnošću, znači nismo, ne znam kako da rastemo, pa su nam potrebi dodatna sredstva koje možemo dobiti baš ovde. I koja je ideja, kako izgleda sam projekat, ukratko? Pa ključni faktori su plišani meda i kutije sa slikama i slatkišima. Iz kutije izlazi zvuk kada se kutija otvori, a plišane mede, na primjer, hvatite za ruku, on počne da priča, ili za stomačić ukoliko je neki manji med u pitanju. I on može da kaže, na primjer, vašu glasovnu poruku, može da kaže neku vašu pesmu omiljenu ili ta oba u jednom, na primjer. Dobro, znači da je ciljna grupa su deca, tako? Pa, deca, ljudi u vezi, ljudi koji nemaju jednostavno neki originalni poklon da poklone nekome, znači rođendani, godišnjice, krštenja i sl. Koliko to ima veze sa informatikom koju vi studirate? Pa ne pretežno, više ima sa koleginicom Andrijanom koju ćete možda posle pitati, ona je na ekonomiji, a ja sam više taj tehnički deo sa čipovima i sl. Šta očekujete na tržištu kada završite ovaj projekat? Pa mi smo i počeli da poslujemo sa ovim projektom i veoma smo zadovoljni, međutim želimo da proširimo se posebno prvo na srpsko tržište, a zatim i na inostranstvo, tako da mislimo da imamo veliki potencijal za napredak i za širenje našeg poslovanja. Koliko su vam značile obuke? Značile su da vidimo gde smo sada i samim tim da vidimo šta treba da unapredimo našem poslu, kako nešto možemo da iskombinujemo i veoma su nam pomogli, iako smo već radili. Da li vi studirate? Završila sam ekonomski fakultet ovde u Kragujevcu, diplomirala sam sad ove godine i to je to. Da li imate još neke planove, da li planirate druge neke projekte kada ovaj završite? Pa svakako planiramo da prvo da se ovde osnujemo firmu i sve to, međutim planiramo posle u budućnosti da otvorimo našu fabriku gde ćemo sami da poslujemo, gde ne zavisimo od nikoga i planiramo svakakve projekte, svako da bit će vremena. Tokom obuka mladi su imali priliku da steknu znanja neophodna za pripremu poslovnih planova i poslovnog savjetovanja. Set obuka organizovan je u dva modula. Prvi deo obuka podrazumevao je poslovne simulacije, dok je drugi deo obuhvatio prenosive veštine. Plan je bio da mladi ljudi koji osnivaju svoj posao dobiju celokupno znanje kako da od svoje ideje razviju posao koji bi trebalo da bude održiv i da donosi prihod. Znači, to bi bilo ovako ekonomsko objašnjenje. Obuke smo podelili u dva dela. Prvi deo obuka su bile poslovne simulacije, a drugi deo obuka su prenosive veštine. Ukupno su obuke trajale 16 dana i mladi sugrađani su mogli da dobiju, da kažem, bazna znanja, ali one bez kojih se ne može ući u posao, i obuke je pohađalo 12 timova za to vreme. Koje su teme bile na predavanjima? Teme su bile zašto su bitne uopšte inovacije, da li uopšte moramo njima da se bavimo, zašto je poslovni plan bez testiranja ništa, i to je suština bila, da se njihove ideje testiraju, zato se zovu poslovne simulacije. Postoje u ekonomiji alati kojima se testiraju
njihove ideje u smislu da li ta ideja donosi prihod, odnosno profit i tako dalje. Kako unaprediti svoj posao, kako razviti ideju. Dalje, tema je bila predavanja financije za startup, to je jako bitno jer ovde polaznici mogu da računaju na, odnosno najbolji timovi mogu da računaju na subvencije koje su ukupno iznosu od 2,5 miliona. Komunikacija, kako svoju ideju predstaviti tržištu, investitorima, kolegama i tako dalje, do obuka koje se zovu prenosive veštine, pisanje CV-a, motivacijno pismo i tako dalje, upravljanje vremenom. Čime su se bavili naši sugrađani pre nego što su se prijavili za ovaj projekat? Da li su to uglavnom studenti, sa kojih fakulteta? Da, uvijek je interesantno meni kao predavaču da vidim ko će to da bude kao polaznik ovih obuka. Jer mi isto kada neko sluša koji ima već znanja sa fakulteta koje je kao što je ekonomija, ali interesantno je da oni koji nisu sa baznih fakulteta koje se tiču ekonomije, malo to ne se više trude. I onda njima su to nova znanja koja jako lepo prihvataju i ja vidim po njihovom radu kako uopšte oni shvataju taj sutavi poziv preduzetnika i tako dalje. Pitali ste me koji su to profile, tako? Interesantno je da uvek budu profili raznorazni. Ovdje imamo ekonomiste, imamo kolege sa tehničkih nauka, imamo stomatologe, pravnike, tako da IT stručnjake i tako dalje. Tako da ovako, uvek je interesantno u tako heterogenoj strukturi videti kako ko shvata svoju ideju i kako je realizuje. Da li su prijavljeni i prolazili neke testove i da li dobijaju neki sertifikat na kraju? Da, dobijaju sertifikat, ali ovde, kao što sam i njima svaki put rekao kad smo se dotakli ove teme, nije najvrednija stvar nagrada, ona jeste, ali najbitnije je da oni mogu da upravljaju svojim poslovnim idejama, da razviju svoje poslove. To je najvrednije ovde, to znanje koje se stekne, kako da se posao osnuje, postavi na noge, testira koliko je god to moguće, da se smanji rizik, da se razvije firma i da jednostavno to sutra budu zdravi poreski obveznici koji mogu da se nose sa tržištem i konačno da postoji tržište koje plaća njihove usluge. Osnovni cilj projekta je unapređenje sistema podrške zapošljivosti mladih. Nosilac projekta je grad Kragujevac. Smatramo da je cilj postignut, da naš cilj u početku, osim toga što je bio da mladi ljudi steknu određena znanja i veštine koje su svakako stekli kroz predavanja, drugi deo je da dobiju određena bespovratna sredstva da započnu svoje poslove. A objedinjeno cilj je da podstaknemo mlade ljude, da se opuste, da rade na sebi, da imaju čvrstu volju i veru u uspeh, jer je to onaj najbolji način da unapredimo položaj mladih u onom najbitnijem segmentu, da se unapredi zapošljivost mladih ljudi u lokalnoj samoupravi. Kako je bilo interesovanje mladih za ovaj projekat? 32 mladih ljudi su bili na predavanjima, a na kraju današnjeg dana pred komisijom svoje poslovne planove će prezentovati 11 učesnika. Projekat Možeš i ti postati mladi preduzetnik grada Kragujevca finansira Ministarstvo omladine i sporta Republike Srbije.